Dobar dan svima, eto, iskoristit ću priliku prvo da se zahvalim Maci što mi ukazao poverenje da budem ovde sa ovim velikim ljudima, po meni ja ih zaista smatram velikim. Jovica Jovanović je jedan od najboljih i najtrofejnijih srpskih trenera i jugoslovenskih, zaista čovjek od koga svaki naš i trener i takmičar može mnogo da nauči, i naravno Slavko Tekić uzor, toliko dobrih rezultata iza njega stoji da mislim da svi smo upoznati jako dobro. I evo, pozdravio bih vas sve, naravno kolege, skoro sam došao sa evropskog prvenstva, tako da sam malo još pod utiscima i svega, ne znam koliko će ovo dobro da mi ide, nadam se da ću da ispunim očekivanja organizatora i mog drugara Ace. Prvo bih dao reč Jovici Jovanović da otvori ovu našu diskusiju, odnosno razgovor sa našim Slavkom Tekićem, pa da idemo dalje. I molim vas, razmislite i vi dok počinjemo na samom početku šta bi to vi voljeli da postavite pitanje našem Slavku, šta je to što vas zanima. Ovde smo svi da bismo iz njega izvukli što više ono što vas interesuje, ono što je tematika našeg posla, ono što su naši problemi, šta je to što biste vi volili njega da pitate, razmislite dok evo polako počinjemo u neku priču. Ti već imaš. Jesi mi čuo? Čuo se već. Dobro. Pre svega, bez imalo kurtoazije da vas pozdravim. Jako mi je drago da smo u ovom broju došli. Mala samo digresija, konferencije koji je otvorio prekjuče ovaj masterclass seminar je rekao jednu krucijalnu stvar. Samo je veliki Aleksandar mogao da prikupi i da dovede ovako veliku elitu, judo elitu. Na prvom mestu naš Slavko Tekić, koji je, što se mene tiče, u top 5 trenera u svetu trenutno. Moj vrli prijatelj, da ne pričamo o olimpijskim šampionima koji su ovdje pored nas i o Kukolju koji je naš Đoković, ako mogu tako da kažem. Ja ću se samo da pitam Slavka, ako može da nam on ukratko objasni, pošto većina njih ne zna da si bio takmičar judo kluba Slavije i tako dalje, da nam objasniš samo kako su tvoji početci i otprilike neki tvoj ukrokvi, ako to može lagano, do sadašnja sila. Ovako, prvo hoću da se zahvalim Aleksandru Kukulju na pozivu što me pozvao mene i moje takmičare da budemo učesnici na ovom prvom masterclassu u Beogradu. To mi je jako velika čast, ja sam počastvovan time i jako sam srećan zbog toga što sam baš ja taj koji je ovdje u Beogradu, koji može da nešto vrati srpskom judovu na ovim prostorima, i hvala ti puno za to. Hteo sam sve vas ovdje prisutno isto da pozdravim i naravno mog kolegu Jovicu koji je sa mnom zajedno bio nekad u reprezentaciji Jugoslavije, i Đoleta, mladog trenera koji uči rad i sad je u tom usponu koji će vjerovatno nekad i da dočeka da isto ima i on olimpijske pobjednike i svetski prvaki. Pa moji početci, ja sam počeo da treniram judo sa 7 godina, mada sam sa 6 godina prvo išao na rvanje. Kod nas ja sam iz Bačkog Jarka i tamo je bio judo klub i rvački klub, i mi smo onako, deca se u tom selu igramo i bila je otvorena preko leta bilo rvanje i mi smo gledali onako u salu, pošto su otvorena vrata, bilo tu nema klime, prozor sve širom otvoreno, mi smo se igrali, vidimo neki tamo treniraju rvanje i ja sam mojim drugarom smo gledali i mi se smejemo kako se oni rvaju. I kaže ovaj trener, pa šta se smete, ajde hoću ti vidjeti. Ja kažem da ja neću, ja sam jači od njih. I on, ajde dođe on. I mi se tu nešto rvamo, oni mene bace, ja kao klinac. I tako je to počelo. Trenirao sam rvanje godinu dana i zima kad je bila, pošto u toj sali gdje je bilo rvanje, nije bilo grejanja, onda su oni prešli u salu osnovne škole, a tamo je bilo i judo. I onda polovina sale je bilo rvanje, polovina je judo. I ja sam tu već trenirao rvanje, ne znam, 5-6 mjeseci. I uvijek je imao problem trener sa mnom što sam upetljavao noge za ovu čigari. I to ga nervirao. Ne smiješ to da radiš u rvanju, ja nekako nisam to shvatio da ne smijem, nisam teo da padnem. To mi je bio cilj da ne padnem, da me neko ne baci, a ako ne upetljam nogu, svi su me bacali. I onda on kaže, trener, ajde ti idi tamo na judo. I ovaj trener judo kao dobro ne dođe kod me. I tako sam krenuo da treniram judo. Da. I
kad sam imao 11 godina, Paja Bajčetić, naš vrhunski takmičar, legenda našeg judoa, Paja Bajčetić je kod mog oca popravio auto. Moj otac je automehaničar i pre toga su bile neke pripreme na Palić i ja sam sa judo klubom Partizan Temerin bio na tim pripremama i imao sam, to je bilo 81. godine. I Paja pita, da li treniraš ti još dalje, kako ide judo? Ja kažem, ja ne treniram više judo. Što ne treniraš ako trener mi istero iz kluba? A što te istero? A ja sam sa mojom sestrom krenuo da igram folklor. I onda folklor je bio utorak, četvrtak, a judo je bilo ponedjeljak, sreda, petak. I trener kaže, ne možeš da ideš na folklor, ako ideš na folklor, ne možeš da ideš na judo. I ja nisam teo da prekinem taj folklor, sa sestrom sam išao dalje tamo da igram. Bilo mi nekako zanimljivo, bilo je devojčica, šta ja znam, tako u tom stilu. I onda sam prestao da treniram judo i Paja kaže, gdje ti kimono, rekao, gori mi u mojoj sobi. Pa jel bi trebalo da treniraš dalje, rekao, bi teo. Pa ideš samo u Novi Sad, odeš ti ja u moj klub, tamo judo klub Slavio i tamo ćeš da treniraš i bit će super. Ja kažem, tata, jel mogu? Kaže, tata, da može, ali ja te neću ni odvoziti ni odvoziti, moraš da ideš sam autobusom. Pa ja kaže, nema problema, taman mora da ostavi auto kod tate da se popravlja 2 dana i on samo na autobus, pokazao mi je od Bačkog Jarka do Novog Sada kako se ide. Tamo su na autobusu išli na riblju pijacu i onda još 15 minuta do Spence. Tamo se nova sala otvorila na Spensu i došao sam tamo, upoznam da sa Dražom, sa Grkom i tako sam krenuo da treniram judo u judo klubu Slavija. Imao sam 11 godina. Da sam znao da si na čistu. Da. I onda tako je krenulo to sve. Ja judo volim i to mi je ono moj život i tako krenuo sam treniram. Imao sam tu neki mali rezultata, nisam bio nekako ono da sam bio baš broj 1, ali onako nisam bio ni loš. Kako si se pronašao, izvini što te prekidam, u trenerskom poslu i kako si uopšte postao trener? Gde si postao prvi trener, kako si došao do Nemačke, možeš to da nam... Ja sam prvo počeo u judo klubu Slavija sa Dražom, njemu da pomažem. Kad sam već bio junior, on me pitao da ta grupa pionirska, da vodim to zajedno. U to vreme bila je naš trener Mara, da sa Marom malo tu pomažem i Grku malo da pomažem, da krenem malo kao trener da budem. Pomoćni trener, da vodim zagrevanje, da budem asistent, da me oni bacaju, da pokazuju na meni tehniku i to su moji početci trenerskog rada. Onda posle toga sam dobio jednu malu grupu početničku u judo klubu Slavija i tako sam krenuo da se bavim trenerskim poslom. Znači Draža me je ono pitao, vidio je u meni da ja to mogu da radim dobro i onda tako sam i krenuo. A kako Nemačka? A to je bilo tako da sam išao prvo da radim Bundesligu kao takmičar u Hamburgu i onda svaki put kad sam se takmičio u Hamburgu ostavio sam tamo možda nedelju 2 dana da treniram sa njima i ja sam tamo isto vodio neke treninge i onda su oni pitali da ja dođem da budem trener, ali ja nisam odmah se odlučio da mogu da pređem i trener moj Draža je rekao bolje ti ostane ovdje u Srbiji, nemoj da ideš tamo. Nekako bilo mi je teško da to sve napustim. Ali na kraju sam se odlučio, pošto znate i sami da je 94. 95. godine bila kriza kod nas u Srbiji, da smo onako preživljavali jedva i onda ja sam se umeđu vremenu oženio, rodio se moj sin Nikola, pa se rodio David i onda sam morao od nečega da živim. Ja sam radio s tatom u radionici, pomagao sam mu kao automehaničar, ujedno sam studirao na Fakultetu fizičke kulture u Novom Sadu i sve to nekako bilo da sam ja morao da se odlučim da izdržavam moju porodicu. I onda sam prihvatio taj poziv u Hamburgu da budem trener prvo klub SC Concordia. Dobio sam prvi ugovor, dobio sam vizu na godinu dana. U ono vreme, znate kako, moj tata je radio 5 mjeseci i još nije dobio od januara onu platu. Tako nekako su plate te kasnile i to. A ja kad sam došao u Hamburg i odmah posle mjesec dana dobio sam, recimo, nije to neka velika plata. Moja prva plata je bila 1350 maraka. I ja sam u te plate mogu da platim stan, mogu sam normalno da se hranim i da pošaljem jedno 400-500 maraka u Srbiju, da izdržavam moju porodicu, čak i da pomognem moje roditelje od tih para.
Ili tata je možda imao, ne znam, 150-200 maraka, a ja sam poslao 500. Tako da je to, A to nije neka plata. Nije to neka plata bilo, neki početak onako kako sam krenuo i to mi je bilo u stvari taj korak da napravim, jer sam morao da rešim egzistenciju svoje porodice. Kako prelazak posle iz Nemačke u Azerbejdžan? Pa, ja sam u Nemačkoj u stvari, počeo sam u judo klubu Slavija i imao sam već malo iskustva, ali mogu da vam kažem da svi ti moji treneri koji su meni bili treneri su uticali na to što sad ja jesam u stvari. Ja sam mnogo naučio od Draže, mnogo sam naučio od Grka, mnogo sam naučio, kod nas je bio Nikolaj Savuduhin, nas je trenirao 1.5 godina dana, Draža ga je pozvao da sa nama radi. Pa onda posle toga Slavko Balog, bio je trener reprezentacije, bio je trener u judo klubu Slavija. Sve to uticalo na mene da ja od svakoga nešto onako uzmem i da što je u meni i da mogu dalje da radim. I kao pedagog, i kao metodika judoa, i sve to sam ja u stvari učio u toj nekoj praksi od tih ljudi koji su meni bili treneri. Kad sam došao u Hamburg, nisam imao nikoga da može da me usmeri, ali sam čuo da je Aron Bogoljubov u Hamburgu, a Aron Bogoljubov je bronzana medalja na olimpijskim igrama u Tokiju. On je radio za Sovjetski savez i bio je šef trener u Dinamo u Sovjetskom savezu. Ali je živio u Hamburgu i nije imao veze sa judom. I ja sam onda nekako došao do njega, razgovarao sam sa njim da on dođe, da bude, samo da gleda te treninge što ja radim. I da posle treninga on sa mnom razgovara o tome kako sam ja radio, da mi kaže njegovo mišljenje. I to mi je isto jako pomoglo u mojoj trenerskoj karijeri da tako neko koji je iskusan bio i takmičar, a posle toga iskusan trener iz Rusije, da mi date neke smernice u mom radu. Sa njim sam isto počeo da pravim te planove, recimo godišnji plan, onda nedeljni plan koji detaljno šta da radim u treningu, kako da radim u treningu, kako da obučavam decu do 12 godina, kako da obučavam decu do 15 godina, taj sistem... To je isto jedno pitanje koje sam tada te pitam. Ti nisi radio samo sa najstarijim uzrastima, sa juniorima, si radio sa decom. Da, u Nemačkoj sam radio sa decom od 6 pa do seniora, sa svima sam radio. I ja nekako volim judo i meni je judo sve. Ja i da nisam živio judo, a ja bi judo radio džabe, zato što to volim da radim. I šta sam još htio da kažem, da. Ti moji početci u Hamburgu, znači ja sam našao tog Arona Bogoljubova da bude pored mene tamo i da me onako malo usmerava, jer morao sam da imam nekog ko mi daje kritiku. Jer kritika može samo čoveka da usmeri da bolje radi, da pogleda u sebe, da kaže možda stvarno nisam dobro radio, možda stvarno je on u pravu. I onda se ti preispitaš sam u sebi i možeš da imaš onako neki realan put šta da radiš i kako da radiš. I znači, to mi je jako jedan važan deo bio u mojoj trenerskoj karijeri. A to što sam radio sa decom, ja sam u Hamburgu radio, recimo u sportskoj školi sam radio, otvorena je sportska škola sa internatom i radio sam pre podne od 8 do pola 12, imao sam svaki dan 2 grupe u sportskoj školi, pa onda posle toga od pola 4 pa do 9 uveče sam radio najmlađe uzrasne kategorije, prva grupa od 6 do 9 godina, pa od 9 do 12, pa od 12 do 15 godina i onda ostalo kadeti, junior i senior. Znači ja sam svaki dan imao najmanje 6 treninga i ceo dan sam bio na strojnjači i nekako nisam se umarao zato što sam ja to volio. Mene je to onako, ta deca i ti svi sportisti su mi davali neku energiju da ja uvek dalje i dalje radim. I to nije trajalo godinu dana, to je trajalo 25-30 godina. Koliko sam bio u Hamburgu, u stvari 28 godina, koliko sam radio kao trener, toliko je to trajalo. Znači nisam se zamarao, svaki vikend sam išao nekad sa kadetima, nekad sa mlađim pionirima, nekad vodio sam čak i Bundesliga tim posle toga. Znači nisam se umarao. Inako, to mi je bilo zadovoljstvo da sam ja baš taj koji to sve vodi. Usluži se vodom, molim te. Da li neko možda hoće nešto da pita? Dok Slavko se okrepljuje. Ali nisam završio to za Azerbejdžan. Nisam završio to za Azerbejdžan kako sam prešao, bilo mi je jako teško.
da to sve napustim, zato što sve u Hamburgu što je bilo, napravio sam da je Hamburg jedan od najboljih judo centara u Nemačkoj u to vreme bio kad sam ja otišao. Si bio i menadžer toga, tako? Sve sam, ta sportska škola, to je bilo u stvari moja ideja. U razgovoru sa Aronom Bogoljubovom smo se dogovorili da probam da napravim da judo uđe u sportsku školu, jer ako ta deca recimo od 5. razreda pa do 13. tamo je 13 godina srednja škola, do 13. razreda, znači ti 8 godina ako treniraju i prvi i posle podne, ako im napravimo dobar sistem, da će oni svi posle da budu jako dobri, da skoro svako ko je završio tu školu imaće šanse velike da uđe u reprezentaciju Nemačke. I tako je u stvari bilo. U stvari sve je bilo napred programirano i radili smo po tom sistemu koji smo napravili. Znači ta sportska škola nam je bila u stvari odskočena daska da svi ti takmičari koji su na kraju bili u reprezentaciji Nemačke, svi su prošli kroz tu školu. Imate sad Seja i Maša Ballhaus. Ove godine je Seja Ballhaus bila prvak Evrope, Maša Ballhaus je bila treća na prvenstvu sveta. Imate Losini Kone u plusu koji radi. Imate Dominika Resela koji je bio isto na prošloj olimpijskim igrama učesnik, isto vice prvak Evrope. Rene Lucht je bila na olimpijskim igrama sad u Parizu. Znači, Mirjam Butkeret koja je druga bila sad u Parizu, isto je kod mene trenirala. Znači, to su sve deca koji su kod mene trenirali i na kraju su odšli u reprezentaciju Nemačke i napravili su dobar rezultat. Prošle godine na olimpijskim igrama ja sam bio trener reprezentacije Azerbejdžana. A u reprezentaciji Nemačke smo imali Mašu Ballhaus do 52 kila, koju sam ja trenirao, imali smo Mirjam Butkeret do 70 kila, koju sam ja trenirao, imali smo Rene Lucht plus 78 kg koju sam ja trenirao. Znači imao sam svoje 3 takmičara koji su kod mene kao mala deca odrasli i posle su se tamo borili. Losini Kone, nažalost, imao je normu, ali su posle Erika Abramova u plusu nije se borio. I plus Dominik Resel isto nije uspeo da ostvari normu, mada je bio jedan od kandidata, ali kad pogledam, bio sam zadovoljan da 3 takmičarke su radile za Nemačku, koji su kod mene ponikli, koji su kod mene odrasli kao mala deca od 6 godina. Kad se sećam kako su krenuli kod mene i posle kako su ostvarili se u životu i otišli na olimpijske igre, onda sam ja srećan zbog toga što je to sve tako išlo. A s druge strane, sa reprezentacijom Azerbejdžana sam otišao tamo na olimpijske igre sa ciljem da osvojimo najmanje 2 medalje. Nisam mogao ja da kažem unapred, bit će 2 zlatne medalje, ali mi je u glavi bilo najmanje 2 medalje. To mi je onako bio baš cilj da na tim olimpijskim igrama osvojimo 2 medalje. I moj životni cilj je, ja nisam sa reprezentacijom Jugoslavije nikad uspeo, radio sam ja prvenstvo Evrope, ali nisam uspeo da nikad budem taj neki broj 1 da mogu da odem na olimpijske igre. I to mi je bio životni cilj. I onda to mi je bio ovako veliki motiv kao trener da ja sa mojim takmičarima idem na te olimpijske igre i da osvojim medalje. To mi je onako neki veliki motiv bio za mene u životu da to ostvarim i na kraju sam to i ostvario. Svaka čast, aplauz, imam svaki čast. Aco, teo sam da pitaš, izviniš sam preko. Ja imam da pitam svašta nešto, ali neću nego ja bih samo direktno u suštinu, pa možda da onda će ljudi koji već imaju trenerskog iskustva, nego ja sad ovo što mene žulja, imam svašta nešto me žulja. Mi smo se pokazali kao jako dobri u stvaranju mladih talenta, sve više i više nam to, sve bolje i bolje ide, evo vidimo po sada evropskom junioru, smo također fenomenalni. Šta nam se dešava između juniora i seniora i ne možeš da dijagnostifikuješ probleme, samo eto da malo u suštini samo pričamo o tome kako od dobrog fenomenalnog, ne dobrog fenomenalnog juniora napraviti tu dobru tranziciju da ih ne gubimo u senioru, jer mogu da navedem mnogo primjera koji su nestajali prvih 2-3 godine, što pogleda, što način života, što nedostatak rezultata. Znači mislim da nam je to u srpskom judu bukvalno sad ta sledeća stanica koja će nas lansirati u pitu. Ovako, moje mišljenje je generalno da nije samo problem u Srbiji taj uzrast koji je recimo prelazak iz juniora u seniore da ostanu u judovu i da dalje nastave sa tim uspješnim radom. To je u celom svijetu inače problem, globalno. Ja to vidim i u Azerbejdžanu, vidio sam to i u Nemačkoj,
a znam da je to tako i u Srbiji. Mislim da je sistem federacije, recimo Nemačke, Azerbejdžana, pa sad i Srbije, ko ima bolji sistem, taj ima veće rezultate i više takmičara ostaje da radi dalje judo i taj prelazak iz kadeta u juniore, iz juniore u seniore je uspešniji i bolji. Ako nemaš dobar sistem i ako ne ulažeš, nije samo ulaganje finansijsko, već ako ne ulažeš stručno u te sportiste, u te ljude, oni traže svoj put, kao što sam ja svoj put našao da idem u Nemačku, da moram da obezbedim egzistenciju svoju, tako i svaki taj sportista isto traži svoj put. Znači, ako jedan trener u Srbiji ili ako taj sistem u Srbiji ne vidi u tom nekom čoveku da je perspektivan i neće da ulaže u njega, da može normalno da ide na fakultet da studira, da ima neku stipendiju od koje će on sam da plaća ovde, recimo u Beogradu, neku sobicu da može da živi, da ima za hranu, on će sam da napusti to i da ide svojim putem. On neće da čeka ne znam nije koliko pa da se bavi nekim drugim poslovima, već čovjek ima svoj cilj. Znači, ne mogu više da radim judo, nažalost, ali moram dalje da živim. Moram da se borim u životu. Znači, sistem koji je sad, recimo u Srbiji, mislim da nije baš dobar. Ja neću da sad nekog kritikujem i to mi je ono poslednje. Ja bih volio da ja mogu nekako da doprinesem tom nekom novom sistemu ili da dam svoje ideje šta bi trebalo da se uradi, da se promeni nešto, da bi ti svi sportisti koji su sad perspektivni, kao što je Đole sad ima, recimo, ima prvaka Evrope za kadete. Pa treba taj dečko da ima neku karijeru i da na kraju ode na prvenstvo Evrope za seniore, na prvenstvo sveta za seniore, na olimpijskih igrova i tamo da, ali kako to da uspeš? Znači, moraš da ulažeš u njega. Moraš da vodiš računa da... Šta Đole treba sada da zna, obzirom da je mlad trener, da mu ovo prva generacija s kojom je napravio već fenomenalne rezultate, nema iskustva u toj tranziciji, znači njemu se ta deca rastu. Šta bi on trebao kao trener da zna? Sad, opet ovde su treneri, pa ja samo se nastavim u tom pravcu. Neko ko će organizovati to sve, možda isto sedi ovde među nama, vidjet ćemo to. Nego u trenerskom smislu šta bi trener trebao da zna, da obrati pažnju na šta posebno, da u toj tranziciji da isprati da taj Velja bude prvak Evrope za 4-5 godina u seniorima. Mora, stoji tu neka sugestija. Ja samo jednim prostim izrazom mogu da kažem da mora on da mu sad organizuje, on mora da mu organizuje život. On mora da mu to organizuje. Ne samo on, već njegov klub, taj sistem, Judo Savez Srbije, da mu daju neku stipendiju, da ga upiše na neki fakultet, da ide da studira, da posle njegove sportske karijere, da ima i on i dalje život, da ga podrži u tom njegovom radu i da vodi računa o njemu, da ga normalno dalje unapređuje tehnički, taktički i sve ostalo što ide. Znači, on mora da mu život organizuje. Ako ga pustiš, eto, da on sam, pa nema veze, onda, znači, on kad dođe do jednog perioda u životu da se odlučuje ili će morati da radi, da napusti judo ili dalje judo bez para, bez ičega, to je jako teško. Znači, ti moraš da mu organizuješ taj život da on razmišlja o judovu, da razmišlja recimo o fakultetu, o učenju i ništa drugo. Znači, da mu je obezbeđena ta neka stipendija, da mu je obezbeđen taj neki stručni rad. Šta znači još stručni rad? Ti ne možeš da očekuješ da jedan perspektivni sad judista samo ovde u Srbiji može da napreduje. Ne može. Ti moraš da ga pošalješ u Japan na treninge, da nauči tamo nešto, da tamo ima iskustvo. Moraš da ga pošalješ u Gruziju, moraš da ga pošalješ u Azerbejdžan, u Francusku. Moraš da uložiš u njega. Nije samo ulaganje, sad mu daj stipendiju ili ne znam nije šta. Moraš da uložiš u njega. Moraš da ga vodiš na te kampove, na turnire. Moraš, ako vidiš da analiziraš njegov sistem borbe, šta mu je deficit? Aha, ne radi dobro borbu za gardi, ili ne zna dobro da se brani. Ili je možda žuri se u borbi, nije miran, pa napravi greške iz te neke žurbe zato što je pod nekim stresom. Moraš da analiziraš sve to i da individualno sa njim radiš da bi on uspeo u toj njegovoj karijeri, da bi došao na kraju do seniora, pa i u reprezentaciju i tako dalje. Da učestvuje na olimpijskim igrama na kraju krajeva. Znači, moraš da mu to organizuješ. Pa ako mu ne organizuješ, znači, tražiš i on svoj put. To je moje iskreno mišljenje što ja mislim. I to nije samo u Srbiji, to je u celom svetu tako.
Znači, koji ima sistem dobar, Dobro je da nemamo neki specifičnih boljih danas. pa nije, ja mislim da je to uopšte u svetu tako. Neke, recimo kod nas u Azerbejdžanu, mi smo tako napravili da čak ti juniori imaju neke male stipendije. Idu u školu, imaju stipendije, ko završi školu, obavezan je da ide na fakultet. Obavezan je. Sad, da li će on da se odluči da ide tamo na neke prirodne nauke ili na sport ili ne znam nije šta, obavezan je da ide na fakultet. I onda kad ide na fakultet, ima neku stipendiju dalje, ako neće da ide na fakultet, možda ide u policiju, recimo, da ide u policijsku školu, naravno jednom godišnje, 2 mjeseca je tamo u toj školi, a sve ovo ostalo 10 mjeseci je, radi sa reprezentacijom. Znači, ima sistem kako da sačuvaš te ljude, da im obezbediš tu njihovu budućnost da bi išli dalje. Molim vas, da ne bude samo ja držim ovaj mikrofon. Ima li neko pitanje, slobodno? Pitanje isto, gospodin Slavko, u vašem mišljenju, koji je najbolji moment ili kada najbolje dete da počne da trene? U uzrastu? Moje mišljenje... Prvo pitanje je samo da neku komparaciju između azerbejdžanskog i srpskog rada sa decom mladim. I Nemačkoj. I Nemačkoj, da. Ovako, pošto sam ja u Azerbejdžanu radim samo sa seniorom, ne radim, samo radim možda jednom nedeljno sa mojom čerkom sredom posle podne, onako individualno, pošto ona trenira tamo u Azerbejdžanu u jednom klubu. A u Nemačkoj sam intenzivno radio sa svim uzrasnim kategorijama i moje mišljenje, dete pre 6 godina ne treba da trenira judo. Moje mišljenje. Znači 6-7 godina to je pravo vreme za početak da se bavi judom. A pre toga, što mislim da je dobro, čak sam ja i svoju decu, i Nikolu, i Davida, i Jelenu, oni su išli u te neke male sportske školice, znači da vežbaju motoriku, razgibavanje, to su neke sportske škole, gimnastiku recimo, da je to neka prva i osnovna spoj sa sportom, sa onim što će oni u budućnosti stvari da rade. Baza. Da, baza neka. Znači da imaju koordinaciju dobro, da imaju dobru motoriku, da imaju socijalne kontakte. Jer ne možeš da držiš dete sad recimo kod kuće i sad 7 godina ima, a i odmah ideš na judo. Sa 2, 3, 4 godine. Pusti ga da se igra s onom decom koji su njegovog uzrasta u nekoj sportskoj školici, da radi neke te poligone, da se prevrće, da ima te socijalne kontakte. I onda sa 6-7 godina mislim da je najbolji period da dete ode u klub i da počne da radi judo, da počne trenirati. To je moje mišljenje. Ostale? Slobodno pitanje. Da ti sigurno imaš. Ljudi, ja ću nastavim da zapitkujem oko. Pričali smo danas, stvari juče, ko u vezi priprema sportista, prema kadeti imali 7 planova. Pitao se u vezi snažne izdržljivosti što tiče kadeta, sistem rada, da su to mali kilaže, više ponavljanja, što tiče kadeti, pa onda kako idemo imati seniori, imaju dalje kilaže, o tim stvarima. Ovako, ja sam to sve učio u Nemačkoj, ima jedna sportska trenerska akademija u Kelnu, koja je jako, jako poznata u celom svetu. I studije kažu da pre 16. godine ne treba da se radi sa velikim težinama. Recimo, ko krene da radi vežbe snage pre toga, a ne nauči tehniku atletskog dizanja tegova, jako je opasno, može da se povredi. U stvari da imaju više štete nego koriste od tih vežbe snage, od dizanja tegova. Znači, prvo i osnovno je da se nauči tehnika atletskog dizanja tegova, koja kreće sa brška od metle i sa njom počne da se radi nabačaj, izbačaj ili mrtvo dizanje, čučanje i tako dalje. Znači, da se nauči ta tehnika. Pa kad se nauči ta tehnika atletskog dizanja tegova, ja sam nisam bio specijalista, ali sam ja išao da naučim kako ja to da prenesem na decu. Ja dok sam trenirao, recimo sam dok sam bio sportista, mi to u judo klubu Slavija, nama je kraft trening,
nama su vežbe snage bile zgibovi, konopac, klekovi, trbušnjaci, tako smo radili, nismo imali neku ekstra teretanu. Nismo radili nešto, tek kasnije, kad sam ja već otišao u Nemačku, onda su napravili teretanu da se kreće sa teretanom. Znači, osnovno, naučiti tehniku atletskog dizanja tegova. Kad naučiš tu tehniku, onda krećeš sa manjim težinama da radiš. Samo sa štanga, recimo 15 kila ili 20 kila, pa onda dodaješ tegove od 5 kila, one plastične velike, da se nauči još bolje ta tehnika, da se nauči taj šung dobro. I onda lagano, kad ti već dobro ovladavaš tom tehnikom i radiš već jedno pola godine sa manjim težinama, onda napravite neki test prvo i napravite recimo 8 nedelja neki makrociklus i da po tom planu i programu se radi početak tog prvog treninga za snagu. Znači, u tim pre 16. godine ja sam ne bi davao neke velike težine i ne bi, znači do 16. godine, onda od 16. godine možeš da kreneš da radiš. To je sve bilo, ja kad sad pogledam, mi smo sad napravili u Azerbejdžanu isto takav sistem. Znači, ranije je bilo, oni su uradili odmah sa tegovima, što je nepravilno. Imaju puno povreda. I što je još drugo, deca rade posle toga sve na snagu. On ne osjeća judo, već on radi na snagu. I on dok je u kadetima snažnijih od ostalih, on će da napravi rezultat. Sad smo bili na prvenstvu Evrope za kadete. Prvi dan, Azerbejdžan u sve 3 uzrasne kategorije. 50 kila, da, težiste kategorije, to sam to da kažem. Zlatna medalja. Apsolutna dominacija Azerbejdžana prvog dana u lakaškim kategorijama, drugi dan, treći dan, ništa. Kako to objašnjaš? To ima veze možda sa... To ima veze što sam sad rekao, sad sam upravo rekao. Znači, ti, ako radiš sve, bukvalno sve na snagu, pa stigne onaj tebe tamo kad budeš imao 19, 20, 21 godinu, kad on sa 16 kreće da radi vežbe snage, pa kad ima 21, pa on je momčno, pa nema jače od toga. A ovaj koji je radio već sa 14, 15, 16 godina, on ne može da napravi taj skok. Procenat te maksimalne snage je kod njega jako mali da poboljša, nego kod ovoga koji nikad nije radio, ili koji je malo radio sa tim težinom. Gagi. Mogu se slatko da često imamo priliku na stanju rezultatima sa azerbejdžanskom reprezentacijom. Pitanje je samo da rezovi se, da li tu, da kažem, opštinu fizičku pripremu radi neki posebni kondicijni trener ili upravo rade judo treneri, da li oni tate doziranje odnosno na bazični sport judo, jer to ne znam. Mi imamo i u Azerbejdžanu, a imali smo i u Nemačkoj ekstra trenera koji radi na fizičkoj pripremi, na snazi. Znači, to su sve treneri koji su obučeni profesionalci, koji su u tom atletskom dizajnu tegova baš veliki stručnjaci. I normalno da jedan judo trener treba da ima nekog pored sebe koji će da mu pomogne, to ja mislim, koji će da mu pomogne u toj fizičkoj pripremi. Ali, mi judisti ne radimo atletsko dizanje tegova za judo. To nam samo pomaže da budemo jači, da imamo manje povreda. To nam znači pomaže u tome. Znači, jedan judo trener mora da bude pored toga trenera koji radi fizičku pripremu i da sa njim zajedno pravi taj plan i program. Ja sam uvijek tako radio da recimo pored tog atletskog dizanja tegova uvijek smo imali neke dodatne vežbe koje su za judo recimo ekstra specifične, da to spojimo u jedan trening. Tako smo radili, mi smo kombinovali. Čak sam i sa Davidom zajedno, mogu da kažem, tu je David Radulović trener, imao dosta toga diskusija i dosta zajedničkog rada, koje vežbe da se ubace u kom periodu, koje su sa atletskim dizanjem tegova, sa tim vežbama klasičnim,
šta da se ubaci još da bude slično judovu. I mislim da je to recept za nekog judo trenera da napravi znači dobar rezultat i da poboljša tu maksimalnu snagu i da u nekom takmičarskom periodu, recimo kad je neko prvenstvo Evrope ili prvenstvo sveta ili olimpijske igre, da taj pik dođe baš u to vreme. Tako da, ne znam da li sam odgovorio na pitanje. Imamo 2 ruke, ko će prvi? Najpravo, dobar dan, izvinjam se što nisam u kimono, Jurnjava i tako. Drago da sam ovdje sa vama. Pozdrav kolegama, prijateljima, svaka čast na događaju. 2-3 stvari. Pričali ste o maksimalnoj snazi koja pravi tu taj odskok. Mislim da je isto to uslovljeno kada je dete malo i radi relativno snagu. To je snagu sa svojim telom, znači zgibovi, sklepovi, sve ono što može da se radi sa, ne znam, 13, 14, 15 godina. A što je kolega pitao za te kondicione trenere, slažem se da treba da može budu i drugi ljudi, drugi kondicioni treneri snage, ali mislim da ipak u nekom periodu u životu treba da budu oni lično da se susreću sa judom u nekim mlađim danima, pa kasnije kroz neku svoju specijalizaciju, zadržavanje nekih škola, da znaju tačno da gađaju sve to. Ono što mene zanima, konkretno za tebe 2 stvari, za vas, imamo jedan veliki ekspert koji je u ruskom judu napravio Bum Gamba, koji objašnjava da trčanje nije dovoljno dobro, s čim se ja generalno ne slažem, za razliku od nekih mojih kolega koji potvrđuju to mišljenje. I druga stvar, kad kreneš neki olimpijski program, bukvalno tih 2-3 godine kad se jure rezultati je, da li ikada prestaš sa te godine? Ovako, što se tiče to prvo pitanje, trčanje. Ja celu moju trenersku karijeru sam radio sa mojim sportistima da oni moraju da trče. Aerobno, anaerobno moraju da trče. Kad sam radio recimo neke intervalne treninge, najintenzivnije je bio taj intervalni trening kad su radili neke sprinteve. Znači to trčanje je za mene neka osnova bila. Ja, možda Gamba ima neki drugi sistem i on zagovara neku drugu teoriju koja je isto uspešna, ali ja znam da je ovo što sam ja radio da je isto uspešno i pokazalo se na svim mojim takmičarima, ne samo sad u Azerbejdžanu, već i u Nemačkoj, da je trčanje jako korisno i sa trčanjem možeš da napraviš taj neki pik forme. Prvo možeš da napraviš osnovu i bazu za kondiciju, a posle i taj neki pik. Drugo pitanje je bilo... Drugo pitanje je... Da li razvoj snage, održavanje snage, eksplozivnosti? Sa tegovima, evo sad recimo u ovom olimpijskom ciklusu koji je iza nas, čak smo recimo do 3 nedelje pred takmičenje radili eksplozivnu snagu sa tegovima. Znači ja nisam prestajao sa tegovima da rade, radili su. Eto. Ja bih se samo nadovezao na ovaj koncept fizičke pripreme. Koliko je bitna psihološka priprema, da li vi više pridajete značaj psihološkoj pripremi ili fizičkoj pripremi? Ili je to moraju da se kockice slože, da jedno i drugo budu kompatibilni? Ja moram da kažem da je to i fizička i psihička priprema, to ide jedno sa drugim. Zbog čega to ide jedno sa drugim? Ako je jedan sportista sam osjeća da je fizički baš dobar i spreman, onda je on ide samouveren u tu borbu i onda je on i psihički jači. To je jedno. Plus, mi imamo isto ljude koji rade kao mental coach u reprezentaciji Azerbejdžana, imali smo u reprezentaciji Nemačke. Znači, taj mental coach pomaže treneru da izvuče neke informacije koje ne može on prosto sam da izvuče od tog sportista. Ja to mogu zato što neke stvari mogu dobro da izvučem zato što moji sportisti su nekako veruju mi i mnogo privatnih stvari i mnogo privatnih problema ja znam o njima.
Ali imaš neki sportiste koji ne mogu da se otvore prema treneru, ali se otvore prema psihologu. I sad jedan primjer, recimo, najbanalniji primjer, sportista ima devojku i tu je sad problem kad on ide na pripreme, kad ide na takmičenje, ona izlazi ili šta ja znam šta, a sad ti ako ne znaš, to je najprostiji primjer. Ako to trener ne zna da ga smiri, ne zna sa njim da razgovara, on dođe na takmičenje, bez obzira što je on spreman i dobar i sve, on nije u fokusu. Šta je u stvari najvažnije na jednom takmičenju? Da ti budeš u fokusu. Da ti znaš kad uđeš u borbu od prvog momenta šta ćeš da radiš, kako ćeš da radiš, da ne napraviš grešku. Ali ako su njegove misli negdje tamo, ne znam, nije u Novom Sadu, a ne ovdje u Beogradu na takmičenju, neće on da bude u fokusu i neće biti dobar. Zato je ta psihička priprema jako važna, da ti poznaš svog sportistu, da ti znaš njegove probleme, da ti sa njim razgovaraš. Bliskost. Znači, to je isto jako, jako važno za jednog sportistu da on sa trenerom bude jedno, da mu trener bude neko ko mu je od poverenja, koji može da kaže sve. Ako nije taj slučaj, onda imamo te mental coache, psihologe, koji razgovaraju sa sportistom. Možda taj sportista ni neće da kaže direktno tom, ali taj psiholog kroz taj razgovor izvuče te probleme iz njega i zna o čemu se radi i onda može da razgovara sa trenerom i onda zna trener kako da se odnosi prema njemu. Kako da ga usmeri, da bude fokusiran taj dan, da taj dan samo razmišlja o tome, da ne napravi neku grešku, da radi sve kako se dogovorimo taktički i onda da ima na kraju rezultat. Da li sad, evo, ne znam da li došliš nekako da ja... Slobodno, još niko nije divu ruku, slobodno. Mislim, jedno pitanje konkretno Slavko za tebe, a ova druga pitanje ću i za direktora i za Đole. Pazi, prvo pitanje, da li imaš te takmičarske dane da prepoznaješ svoje takmičare, da si ubeđen, ajde da kažem, u dobar performans, posmatraš ih dalje 4-5 dana od zagrevanja, od toga kako ustaju, ne kažem ti, i da si ubeđen da će biti to taj dan olimpijsko zlato, konkretno aj sa Kocojeg, i da li ti se dešava nekada da prepoznaješ prosto kroz ono uvežbavanje brzijskim učikom i zagrevaš, pripremaš ga, vidiš da nije to, da to nešto nije kako treba, da se nešto nije kako treba. Jer imaš te osjećaje? Normalno, da. Ja moje sportiste jako dobro znam i nekako se saživim sa njima i tačno znam, recimo, kod Zelima Cikajeva. Zelim Cikajev je prošle godine izgubio prvu borbu na prvenstvu Evrope, na prvenstvu sveta, na olimpijskim igrama. A on je za mene jedan od najboljih mojih takmičara. I ja sam to svaki put nekako predostio da neće biti nešto dobro. Zbog čega? Kad vidim da se povuče u sebe, da ne razgovara, da ćuti, da kad kažem počinjemo zagrevanje u 10:15, a on tek u 10:15 počinje da bandažira recimo prste ili tako nešto. Odmah vidim da nije to. A kad vidim da on sa mnom se šali, kad uđemo u salu da pogledaj kako ovo radi ili tako neke razgovore kad vodimo, kad vidim da je onako dobre volje, odmah znam, ma danas će biti super. I ja mu kažem, recimo u 10:15 počinjemo zagrevanje, on već u 10 sati stoji na strunjači i čeka. Znači, prepoznam uvek tačno kad znam danas će biti super ili danas neće biti super. I onda ja, kad vidim da nešto nije u redu, nažalost nisam uspeo prošle godine to da izguram sa Zelimom, ali nadam se da će u budućnosti biti puno bolje. Ove godine je bio 3. na prvenstvu Evrope, 3. na prvenstvu sveta. Pokušavam da uđem sa njim u razgovor, pokušavam da ga nekako animiram, da ne razmišlja o tome što je razmišljao. Mislim da je najveća prepreka kod svih sportista aneksioznost. To je ono, boji se šta će da bude. Boji se da će da izneveri trenera, da će da izneveri oni koji očekuju od njega nešto. Ta aneksioznost, mislim da je to onaj neki prag koji oni treba da preskoče, nekako da se izbore sa tim
i onda da uđu u taj fokus kad ulaze u borbu, da sve rade, da ne naprave grešku, da naprave rezultat. Mada u judovu i koliko god si fokusiran i vi svi znamo da neki put se desi da pogrešan korak napraviš, počistite i pao se na ipom. Ali jako je mala verovatnoća da se to desi ako si ti baš fokusiran i spreman da se tako nešto i desi, da napraviš tu grešku. Imaju vežbe recimo za tu aneksioznost, ja se time baš onako intenzivno isto bavim, šta da se uradi da taj sportista nema bojazan od toga šta će se desiti, kako će biti, već da on bude baš onako sam u sebi svestan svega i da bude fokusiran da radi kako treba. To je već onako malo neki viši nivo kojim se ja bavim zato što radim to individualno. Svaki moj sportista je drugačiji i onda moraš tome da se posvetiš. I jedan trener ako ne živi judo 24 sata ne može da dođe do tog nekog rezultata i da bude uspešan. Evo imamo sad Đoleta napravio dve velike medalje, tu i Kliče, naravno bio odličan, svi mi prolazimo i vezujemo se za tu malu decu i sad imamo onaj nemački pristup ili da kažemo zapadni da budemo ladni, jel? Neko je zagovara tu teoriju, a sad ja lično, neki treneri ovde, vezujemo se za te klince i budemo porodica, budemo dosta pristrasni. Pa i vidim i tvoje povezivanje sa 2-3 takmičara iz Azerbejdžana naspram neki. Šta je tu bolji recept? Kako izbeći sve te emocije? Sa jedne strane, opet, mislim da je prijateljstvo, generalno prijateljstvo sa detetom, sa dušom, je nešto bolje što može da gura, da natera čoveka da ide više, a opet da ne bude neka zloupotreba, jer nailazimo i na tu manipulaciju klinaca, da imaju otpor prema radu, da prosto takmičari kad ne ide, usluškuju šta je to sa strane što ne valja i uvijek je. Kad nije dobro, trener je taj koji treba da snosi odgovornost, a sa druge strane, kako praviti balans? Mislim da je to... Da, ima balans još. Mislim da je to dobro pitanje što se mene tiče. Ja ne volim puno da ulazim u neke privatne živote mojih sportista. Ja sam uvijek tu za njih da im pomognem, kad dođu do mene da me pitaju, ja sam uvijek tu za njih. Mislim da treba da bude neka mala distanca, da bude respekt. Ja sam im drug pre treninga, posle treninga, ali na treningu mi nismo drugovi. Mi smo na treningu profesionalci, ti si onaj koji ispunjavaš obaveze, ja sam onaj koji ti dajem šta da radiš. Tu nema diskusije. Tu mora da bude baš onako neki zid i neka granica. Ne može meni da sportista pravi planovi da mi govori. On može samo da mi daje informacije da li ga nešto boli, da li je jako umoran i tako. A dužan je da ispunjava sve. Onda sam ja taj koji će da odluči, ok, sad odradio se 3 randorija, sad napravi 2 randorija pauze, pa ćeš onda još jedan ili skroz izađi napolje, isteže se i tako dalje. To je jedno, a drugo, ja sam vezan za moje takmičare zato što puno razgovaram sa njima. I takmičar, ako ti se otvori i kaže ti te sve, ja nikad nisam pitao ga da li imaš devojku ili kakav ti je problem sa devojkom, nikad u životu, niti i hoću da pitam. Ali kad takmičar dođe i poželi mi se i sam razgovara o tom i sam krene da to priča, onda sa moje strane onako kao stariji, kao iskusniji mogu da mu kažem ja mislim da je tako i tako najbolje da se uradi, ili tako i tako bi možda trebao da postupiš. Ali sad da ja njega pitam nešto, da ga ispitujem ili da ja sa mojim takmičarom idem negdje da sedem u kafić i da izlazim uveče, to nikad nisam uradio, niti bi ikad uradio. Ja mogu da kažem da sad Zelim i Hidejac ovde. Ja sam njih odvezao tamo do Beton hale, mi smo večerali i rekao sam dobro, doviđenja, vi sad sami, šta ću ja sa njima da idem u disko ili da ja sa njima se provedem? Mislim, ja imam neku onako distancu, oni moraju da imaju svoj privatan život i ja neću da se petljam u to. Znači, to je onako što, ja mislim da svaki trener mora da ima neku distancu od takmičara i takmičar mora da ima veliki respekt prema treneru kao i trener prema takmičaru. Je li bilo neko pitanje, se izvinjam, morao sam da izlazim. Možda Đole hoće da kaže što se toga tiče, ili Joca da kaže iz njegovog iskustva. Ajde, ja ću da kažem, pa ja sam eto mnogo mlađi
od vas dvojice i mnogo sam bliži svojim takmičarima po godinama i po interesovanju, po zanimanjima i ja i Darko pogotovo, on je 9 godina mlađi od mene, on je po godinama između mene i svojih takmičara tačno na sredini i mi smo baš bliski, ali sad kad kažem baš bliski, ne znači mi smo super i super se slažemo, nego mnogo vremena provodimo zajedno, čak sam se ja nekad, često se zapitam to da li preterujem i da li je to dobro to što ja radim. Lupam, ja svoje dete sam apsolutno zapostavio, niti mu stižem na roditeljske sastanke, niti provodim slobodno vreme s njim, niti se napolju idem da igram sa njim fudbal, košarku, što on traži, što bi on voleo. Eto, nekad stignem da odigram neku igricu ili pogledam neki film, a i to kad krenem da radim, brzo zaspim jer sam umoran od svega što sam radio tokom dana. Ali mi preko dana imamo 2 treninga dnevno, naravno ne uvek, nekad imamo samo 1, ali dosta vremena provodimo, da kažem, eto već 5-6 sati smo samo na treningu dnevno i onda dođe neki vikend, subota, nedelja i mi opet, kao da ja tražim neki dodatni sadržaj, zabavni naravno ili opuštajući, ajde sad, trenirali smo, lepo smo radili, ajde hoćemo na neki ručak ili hoćemo na karting ili hoćemo na ado ili na bazen. I nekad se pitam, često provodimo i vikende zajedno i nekad se pitam da li je to dobro što ja radim. I zaista dosta vremena provodim sa njima. Slažem se apsolutno sa gospodinom Tekićem da kad van strunjače, van treninga smo, možda čak i oni prelaze granicu da smo i više nego drugari. Nekad taj njihov odnos kad bi neko vidio sa strane bi pomislio i kako dozvoljavaš da on tako priča sa tobom ili kako dozvoljavaš da se on tako šali sa tobom, jer smo mi baš previše bliski sa ovom četvoricom, znači mislim na Rutovića, Varničića, Jankovića i na Obradovića, ali kada počne trening, jako sam srećan što sam uspeo da napravim taj moment i taj klik da kad se poklonimo, tu više nema šale, tu umem da budem jako oštar, čak i da ih izbacim napolje, čak i da se posvađam sa njima, ako na treningu su radili nešto što ja smatram da ne sme, da ne treba ili da nisu ispoštovali ono što sam ja tražio. I onda, znaš, kako sad odjednom si tako ljuta, do malo pre smo bili najbolji. To je ono, znači mislim da sam do sad uspeo da napravim taj neki balans, da kad je trening, da se radi jako ozbiljno i da se radi isključivo ono što treba da se radi na treningu, a čim se poklonimo, već je to neka druga priča i opet smo, da kažem, drugari, prijatelji i opet smo na nekom drugom odnosu. Da, to je taj fini rad. Nisam te samo razabrao. Šta si rekao vezano za Nemačku? Da li ćemo da budemo hladni? Nisam shvatio. Da li je bolji pristup taj gladan odnos? A gladan odnos je šta? Nemci? Pa je jednostavno dobro dan dođenja treninga, to briefing, zdravo, idemo. Ili ovo prisnije. Vidi, kad god sam radio nešto ladno sa nekim, ako ne volim čoveka, nisam nešto mi izgleda. Ti si već i dao odgovor. A što tiče nemačke reprezentacije, ja baš nisam stekao takav utisak. Znam gospodina Trautmana koji itekako komunicira sa svojim takmičarima. I mislim da je taj prisni odnos mnogo bolji. Đole je sad objasnio kako to funkcioniše kod njega, on ima taj fini rad. Naravno, individualizacija je najbitnije kod trenera, sad ti kako se ti osjećaš. Ja sam te gledao kako funkcioniše sa Rutovićem i sa ostalima. Neko bi zaista rekao sa strane da su možda prešli liniju, po meni nisu, jer ti to držiš pod kontrolom. Gledao sam ti treninge i pratim to sve kako treba. Tako da mislim da emocija je mnogo važna, bez toga se ne može. Jedan mali samo primer, moj lični, ja sam postao trener kao takmičar. Sa ljudima s kojima sam vežbao do juče, danas sam im recimo postao trener. I desi situacija, u kafani sede Božović, Vujičić, Papović, Vučković, Slavić, zaboravim se još ko je bio, ja ulazim. Tog momenta, nisam ja to rekao, sami iz poštovanja su ustali i izašli u neki drugi restoran. Nisu hteli samo da se, što je pošteno, ali tako, nikad ne bi seo za takmičar da pijem pivo i da se napijem i tako dalje. To nikako, to ne radim, osim ako nije neka svadba ili neko veselje. Tako da mislim da sam dao odgovor, evo ti na primjeru lično, a emociju koju sam uložio tih godina vredela je za sve pare, a ne samo ja, nego bilo dvosmerno i oni i ja, ali se znao red, znalo se ko je trener, a ko je takmičar. To je mnogo važno. Ne znam da li sam ti
Ali ovo s Nemcima mislim da si omašio tu negde. Nisu neki hladni Ne moram, ja razumijem što je teba kažem. Nebitno, ti imaš i Srbe i Nemce koji su i topli i hladni. Nego pitanje je samo da li taj hladan odnos danas radi to, Hadžime, mate, aj zdravo da vidimo sutra. Imao sam još jedan problem, juče već na treningu. Čuveni Dunning-Krugerov sindrom. To je onaj sindrom gde vidimo i u judu, ljudi misle da znaju sve. Evo, mi sad sedimo ovde pored ex-trenera, znači ekstra trenera, najbolje trenera možda trenutno u svetu, u top 5 kako sam ga nazvao, i on je objasnio kako je bukvalno kao đak u prvom razredu sedeo i slušao kako mu čovjek priča šta treba da uradi. Tako ja funkcionišem. Svako jutro ustanem i kažem ne znam ništa. Kao i Sokrat. Znam da ne znam ništa. Učim ceo život. Evo sad mi smo ovdje došli da učimo. Znači, pored 2 olimpijska šampiona, pored Ace, pored Slavka, pričamo i o judu opet fali koje rečenice. Ne znamo sve, moramo da učimo ceo život. Polusvet kad se podigne malo i kaže ja znam sve, to se više nikad ne vrati dole. Moramo da učimo svaki dan, ja ti sam pričao reći o tome. I tako i funkcionišemo. I drago mi se svi došli da pričamo o judovu na najjednostavniji način. Znači ne ono oficijalno, nego onako fino, lagano, da kroz priču praktičnim jezikom iznesemo sve što treba da kažemo. Slušam, Maci. Ja bih pitao nešto, ja sam Slavka pre neki dan pomenuo to, onda sam zapravo vidio i ovamo na takmičenju skočio, ovo je zapravo pitanje možda najviše za Slavka i Đoleta, ali mislim da si ti ocijeni takve iskustva. Ono što mene jako interesuje, kada imate vi vaš tim trenerski, ti Slavku u Azerbejdžanu, ranije si imao u Nemačkoj, ono što ja vidim je da na takmičenju neke borce prati Trautmann, neke pratiš ti, neke prati neko drugi od trenera. Tako sam isto sada video ovde, meni je bilo interesantno da Darko je pratio Velju koji je bio prvak Evrope. Generalno mislim da ta doza sujete, svi imamo dozu sujete, dozu ega, da ona tu može da se ispoljava na drugi način. To je Đoletovo i Darko, odluka je da Darko ide sa Veljkom i ego bi tu trebalo da odradi na način kad neko pita Đoleta, Đole, što ne ideš ti sa Daretom, da njemu podradi, evo što s ti mešaš ima da ide Daret. A ne, ne dam Daretu, ići ću ja. Sad da ne idem u dubioze dalje koje sam ja često viđao, zbog toga pitam, jako mi je interesantno, meni sa strane da urade to kod vas funkcioniše jako lepo, bez novog problema i sa nekim jako finim dogovorima, kako vi odlučujete ko će koga ispratiti, zapravo s u timu i kako odlučujete između ostalo ko sa kime radi kod vas u Azerbejdžanu, a malo manji tim kod Đoleta, pa njima lakše čini se. Ovako, ja sa Richardom Trautmannom radim već od 2008. godine zajedno u timu i nekako mi se ispunjavamo, imamo jako veliko poverenje jedan u drugog. I ja znam kad Richard, čak i mog sina Davida, koučovao u nekim situacijama više nego ja, na prvenstvu Evrope, prvenstvu sveta, zato što imam ja u njega poverenje i znam da će on to da iznese, zato što on, recimo Davida je znao isto kao ja. Znao je njegovu psihu, znao je kad ga vidi u oči, kad ga pogleda šta treba da mu kaže. Znači najvažnije je to poverenje među dva trenera. To je jedno, a drugo, da isto taj takmičar ima poverenje u tog trenera koji sedi tamo. Da kad mu on pokaže nešto, hoćemo da ovaj zna šta je, možda ga boli noga, možda nema kondicije, ili da napravi neki znak, da ga prepozna šta trebaš da mu kažeš u toj. Nije jedan coach koji sedi na stolici samo onaj koji ga, ajde možeš ti to, koji ga motiviše. Već jedan coach mora da mu direktno kaže šta treba da uradi u tom momentu da ne bi napravio grešku. Jedan coach mora da vidi koliko je on u glavi fokusiran da ne ide dalje, da ne srlja. Mi imamo dogovor sa takmičarom svaki put pre nego što izlazimo. Kad ja kažem tvoje ime da me pogledaš, ti moraš da me pogledaš. Zato što ja onda kažem polako ili dodaj gas. Smiri se. Stani sad. Stani. Smiri se. Stani. Udahni duboko. Stani. I sad kad krene mate, ok, desna ruka napred. Da ne srlja dalje. Znači, mislim po meni da nije važno da li ja koučujem ili Trautmann koučuje, da je važno da ti poznaš tog takmičara, u stvari kako on funkcioniše, da možeš najbolje da mu kažeš u tom momentu
šta da uradi da bi on došao do rezultata da napravi grešku. A kako obično nama takmičari kažu ja bih volio da idemo mi zajedno. Obično takmičar kaže volio da idemo mi zajedno na struničku. Obično je tako. Recimo, mi imamo primjer kod Eldžana Hadžijeva. Ja sam ga vodio na prvenstvo Evrope kad je bio prvak Evrope do finala. Onda je Richard ga preuzeo u finalu. Za mene je to bilo... Šamar. Ne, nije nikakav šamar. Ne, za mene je to bilo čast da Richard upadne i gde on radi. Da on ide dalje sa njim. Zašto se to desilo? Šta je razlog? Pa, kako da ti kažem? Šta je razlog? Šta je razlog da ga ti vodiš 4 meča i 5. meč dođe drugi čovjek? To su interesantne stvari. Ali slušaj, ne, recimo, pod broj 1, Richard je u tom momentu imao delo. Ja sam trebao da odem u hotel i nazad. Pošto Richard već imao delo, a Richard ga zna i radi sa njim i tehnike i taktiku. Zajedno smo stvari radili taktiku pre svake borbe, šta kako treba da uradi. Ja sam bio 100% siguran i znam 100% kad Richard ide sa Eldžanom, to mora da bude rezultat, to je maksimum. I meni je bila čak i čast da Richard radi sa njim finale, da sam ga ja doveo do to. To mi je bila onako čast. Tad je pobedio Bekaurija u polufinalu. I onda to ja sam se tu nekako... Nisi završio svoj posao. Radovao svemu tome, a bio sam srećen sad da Richard sad sa njim dalje odradi to finale, da radio je sa Totom i bacio ga je na vazar i uhvatio ga u zahvati. Ne, nikad u životu nisam mislio, tako sam verovao u tog Eldžana i verujem u njega i znam da je super takmičar. Ne Davida, Đoleta, izvinite. Inače, opšte mišljenje bilo da je to bilo da su trebao ti da budeš što su počeli priče i svašta. Znaš da je bilo to kao eto. Kako si čačno sa temu? Bili su komentari, eto ga, došao iz Srbije, ne dajmo da radi finale, znaš. Ne, uopšte to nije bilo. Ne, ja to nikad taj osjećaj nisam imao. Ja i Richard tako funkcionišemo. Ja sam čuo. Mi smo već godinama... Nemac si stavio naš, odmah po komentari. Ne, to je bilo tako, ja pamtim. Pa ja sam i Dominika Resila recimo u Düsseldorfu na Grand Slamu vodio isto tako do borbe za medalju i onda je Richard preuzeo. Malo je to bilo onako, baš je tu borbu on izgubio kad ga je Richard preuzeo, ali on bi tu borbu, zašto je napravio grešku, izgubio i da sam ja tamo. Svejedno mi mu bilo, zašto je napravio jako veliku grešku? Ne, ovo je bio komentar, odmah su krenuli, ti da znaš. Dobro, ajde baš kad priča o tim greškama, sad krene meč, ide nekim svojim bitnom, težak je meč, krenu stvari da se odvijaju u ovom suprotnom smeru, ono što ne rade. I takmičar jednostavno, da, kondicija nije bitno, prestane fokus, ne radi, nije više dominantan u borbi. I sad slušam razne trenere, moraš to, da li je bolje da nastaviš da pričaš o tome šta je to što treba da radi u smislu ofanzive ili da locira svoj problem na problem konkretno, na kako čovjek dolazi, kako ga poklapa da, ne znam, priđi mu sa strane, skloni mu ruku ili vidi nisko dole, ne znam, menja ritam napada. Gde ti tražiš tu kako praviš svoj izbor rešenja u smislu da se brani napadom, da ide da baci ili se lociraš isključivo... Zavisno koje je situacije. Ako je on u situaciji da mora da napravi poen da bi pobedio, onda mu u toj situaciji govorim taktički kako je najbolje da dođe do svog garda, jer samo iz svog garda može da napravi dobru tehniku. Pričamo o egal meču da nema skora. Totalno sam sad fokusiran. Nema skora. Tu mi je najvažnije da je svestan i fokusiran da ne pravi grešku. Ali pre te kasne. I čovek počinje da uzima svoju priču. Da li me razumem? Znači, počinje takmičar tvoj i jednostavno gubi meč. Ne ide kako treba. Gde si ti u tom rešenju? Pošto kažu da generalno u psihologiji ne treba pričati problem, bolje je davati rešenje. Davati rešenje. Akcije, međutim problem je njegova leva ruka koja ide gore, ne mogu da se skloni više njega. To je ono što sam rekao. Nizak mi dolazi mi sa strane, poentira me napadima. To je ono što sam rekao. Ja kad kažem ime recimo, direktno, Zelin ili Eldžan, gledaj me ovamo. To znači da on mora da me pogleda i da mu ja kažem, slušaj, smiri se, pogledaj me pravo, kako ti govorim. Stavi desnu ruku iznutra i kreći se u levu stranu. To da radiš, ok. I onda on kad to shvati,
Znači, ne pravi grešku više, opet je na njegovom putu, jer on kad zna da stavi desnu ruku iznutra i kreće se u levu stranu, znači namješta da ga može da ga baci, a ovaj ne može da ga preklopi i ne može da ga savije i ne može da dobije šido. Znači, u tom momentu samo sam ga usmerio da se dalje fokusira na onu taktičku varijantu što su se već dogovorili pre borbe, da ne srlja, da ne radi nešto drugo zbog toga što je... Vratiš ga na pravi put. Da, vratiš ga, jer kad se prave greške najviše? Kad on uđe u onu fazu, kad mu laktat jako skoči, ne dobija dovoljno kiseonika i počne da se gubi, počne da pravi greške, počne da nešto radi takmičar što nije bio dogovor. A kad ga ti smiriš, kad ga pogledaš, da on tebe pogleda i smiriš ga, da opet dođe sebi, da opet bude fokusiran na ono što smo se dogovorili, onda neće više dalje praviti greške i radit i bit će opet na tom putu da neće dobiti šido, da će imati ruku iznutra, da će da se kreće u pravilnom smeru i da će moći da radi, da napada, da opet on preuzme inicijativu da ovaj drugi dobije šido, a ne on. Kako ti, Đole, vidiš da to, recimo, konkretno je neki meč bio sa Ruktovićem, ima skor, Lazari, da ne kažem protiv mog takmičara, praviš akciju kroz kretanje da bude defanzivno, da se čuva skor, klimeti glavom, pokaže ti kec, bam, skače u posti i baca drugi Lazari, pobediš taj meč, a totalno ne uradio ono što si rekao, a klimnuti rukom, mamignuti je i totalno uradio nešto drugo, čak si se i nastavio pogledaj Caravić, da ne govorim ime drugo. Pa vidi, Imao sam taj slučaj sad na prenosu sveta. to se s njim dešava često. Ja njemu čestitam svaka čast što si pobedio, ali obavezno mu skrenem pažnju kad se ispozdravljamo, kad sve to prođe, da mu kažem ipak si pogrešio. Jer to što je prošlo jednom, prošlo drugi put, sada je zadnja 4 puta ga stiglo. On je zadnja 3-4 takmičenja zbog toga izgubio u zadnjih 15 sekundi. Zato što je odbio da posluša, da uradi ovo, da napravi distancu i da nekada u životu padne na kolena da bi pobedio meč. Slavko, ti vičeš u mečevima. Vičem, da. Znači, isto imamo taj kao, da li pričati normalno, konverzacija kroz umiriti ili vidi, mora se preko... Pa ja nekad viknem, moram da ga probudim. Nije samo da pričaš u materiju. A ja se trudim stvarno da sam, da to što je propisano, ta pravila da u borbi ne pričam, stvarno se trudim i neću da me sudije opominju i mislim da sam ranije možda malo bio energičniji, ali kako godinama sazravaš kao trener, nisam taj koji pravi greške kao trener da ga mora sudija izbaciti. Mislim da je to hendikep za mog takmičara bi napravio kad bi mene izbacio sudije. Znači ja pokušavam sebe i volim sebe da kontrolišem, da znam da tačno samo da pričam u tom momentu kad mi je dozvoljeno da pričam, ali po neki put, ali nije to non stop svaka borba i celu borbu. Po neki put moram da kažem desna napred ili po neki put moram da kažem kreći se unazad ili ispruži ruku ili mora neki put ili radi dalje da ga nekako podviknem, ali to je samo 1 sekunda i ne pričam ja sad dalje, već onako samo ga usmjerim u nekoj situaciji. Ali što sam imao sad, ti govoriš taj primjer, polufinale prvenstva sveta do 90 kila. Radi Eljan Hadžijev sa Tadžimom, sa Japancom. Eljan Hadžijev vodi na Vazari. Ostalo je minut do kraja. Krenuo mu je krv na nos, otišao je do doktora. Sanirao mu je to, ne ide mu više krv na nos. Kreće ovo i gleda u mene. Ja kažem, Eljan, nema više kontakt, pošto smo se dogovorili da radi u kosti sa Japancom i tu ga je bacio, ali drugi put Japanac se preorijentisao i kad je Eljan išao u kosti, ovaj ga je Japanac podigao i skoro da ga je bacio. I onda sam joj rekao, Eljan, nema više u kosti, sad samo desna ruka iznutra, klasično kreći se, imaš još minut do kraja, vodiš na Vazariju. I on je ovako kao dobro. I šta je uradio? Opet je išao u kosti, ovaj ga podigao i bacio ga na ipon. I ja onako, zašto si to uradio? Izašli smo iz borbe, prvi 4-5 minuta nismo uopšte pričali. Nisam taj tip da sad ja njega odmah kritikujem. Mislim da svaki sportista niko ne želi da izgubi i onda mu trebaš dati vremena da se malo smiri, da dođe sebi, pa onda kad on krene taj razgovor sam, ne ja da krenem, ja da idem da mu govorim nešto, već on će sam da dođe do mene i da kaže treneru, joj, izvini,
I onda je tako i bilo, otišli smo tamo, prvo je on plako. Sedio sam pored njega dok je plakao, što nije ušao u finale. Sigurno to je jako dugo trajalo i onda sam morao da dođem do njega i kažem, slušaj, imamo sad još sat i po vremena, nemoj više da plačeš, ti imaš još jednu borbu. Molim te, odrastao si čovjek, ustani, idemo da se umiješ, da malo nešto pojedeš, idemo malo da se proštamo, da razgovaramo o totalno nekim drugim stvarima, a ovu borbu nećemo sad. On kaže, joj, izvini, trener kaže, ja sam imao osjećaj da on mene nikad u životu ne može da baci. Jer sam ja puno jači u tom kontaktu od njega. Izvini, treneru, drugi put ću se slušati. A ti si sa strane video da je za malo prethodno. Za malo je pao bio i onda sam mu rekao, nemoj to da radiš. Ali on je bio toliko samouveren da će on njega da baci na ipon i zato je pao na ipon. Znači nije poslušao. Znači to je ono što nekad dođe, on ne čuje, ali uradi nešto drugo. Ljudi, pretpostavljam da svi imate još po neko pitanje, ja imam najmanje 10, ali da se zahvalimo Slavku na ovom razgovoru i svima vama na pažnji, pa idemo dalje da ručate i već nas sledeći trening čeka za 2 sata. Hvala vam svima. Hvala puno. Hvala vam svima na pažnji.